Poštovani prijatelji automobilizma, dobrodošli u pres centar Udruženja novinara Srbije. Povod je kružna trka Nagrada Kraljeva 2015. na stazi Beranovac, 31. oktobra i 1. novembra. Domaćini konferencije su i organizatori ovog spektakla u Kraljevu, gradonačelnik Tomislav Ilić, zatim Dejan Čolović, predsednik Saksa, Goran Toroman, generalni sekretar i Nebojša Stojanović, sportski funkcioner automotosporta. Evo na samom početku par rečenica o ovom spektaklu i ulozi grada Kraljeva, reći će nam gradonačelnik gospodin Tomislav Ilić. Pa evo ja pre svega bih se zahvalio svima vama što se dosad ispratite ovde u konferenciji za novinare i lokalna samouprava je videla svoj interes da se ponovo oživi Beranovac i mi smo zajedno sa ljudima iz automotosporta uspeli u tome i evo ovom prilikom ćemo i potpisati ugovor koji će trajati u narednih 5 godina gde će se održavati automoto trke i koja će biti najmanje 3 godišnje, tako da posle dužeg niza godina ponovo će oživeti Beranovac i nadam se da to neće biti kao što je bilo nekada, nego će biti iz godine u godinu sve bolje i bolje i naš svakako cilj kao lokalne samouprave jeste da upravo na tu stazu vratimo onaj broj gledalaca koji je nekada bio, a to je bilo između 15 i 20 hiljada ljudi, jer to je veliki potencijal za grad Kraljevo, veliki pre svega i turistički potencijal, veliki broj ljudi dođe i svakako veliki interes i lokalne samouprave, tako da evo ja ono se kaže toliko bi sada ovom prilikom, ako ima neki pitanja tu sam, pre svega dao bi ljudima reč iz automotosporta koji su se i najviše potrudili, normalno uz neku moju malu podušku koju sam ja mogao kao lokalna samouprava, tako da evo ja bih dao gospodinu Čoloviću reč. Mislim, mada sam ja možda preuzeo sada. Gospodine Čoloviću, izvolite. Dobar dan svima. Nadam se da sada funkcioniše. Da vas pozdravim, drago mi je što vas vidim u velikom broju. Oduševljen sam nečim novim što se dešava u automotosportu, da posle 15 godina napokon imamo nekoga koji je prepoznao interes sporta, automobilista i motorista za jedan veliki događaj koji će se dešavati narednih godina, narednih 5 godina, da budem precizan, po ugovoru sa opštinom i lokalnom samoupravom Kraljevo i Sportski autokarting saveza Srbije. Mora da napomenem da gradonačelnik i sve komunalne službe su uložile nenormalno velike napore da bi Beranovac, staza koja je vojna, gde smo imali dosta problema oko tehničkih stvari, to jest da vam kažem da je staza dosta propala u tehničkom smislu, znači nije moglo da se održava takmičenje na velikom krugu, pričamo o stazi koju smo ranije svi vozili, to je staza 1 od 5,5 km. Staza je rekonstruisana sa najkvalitetnijim materijalom što postoji u zemlji, urađeno je 1500 kvadrata i još jedan deo od 500 kvadrata, to je neprilazni put na kapi 2, što znate što smo dolazili ranije, da ne bi gazili blato i ostalo, dobili smo dozvole i gradonačelnik je, imali smo dopunske razgovore dok je bio u inostranstvu i prihvatio i to nam je uradio, izašao u susret. Tako da 2000 kvadrata danas uraditi u kratkom roku sa, mogu da kažem, najkvalitetnijim, najsavremenijim mašinama koje sam video na stazi, bile su dve firme prisutne koje su izvodile radove, to je Pazar Put i Putevi Kraljevo, koji su radili dan i noć da bi mi stigli za 31.1. da pripremimo trku što bezbedniju. Nadam se da će takmičari uživati u jednom bezbednom i fer i lepom takmičenju. Pozivam vas da dođete svi da uživate i vi u Kraljevu, da se setite kako je to nekad bilo, da posle 15 godina ponovo imamo jedno druženje, jedan sport na nivou i da imamo najavljeno i dosta gostiju iz Crne Gore, iz Makedonije, iz komšiluka, iz Hrvatske još nemamo potvrdu, čekamo svakog časa, najavljeno je dosta automobila i iz Hrvatske, vidjet ćemo šta će se desiti s tim. Tako da evo iskoristio bi priliku, mi smo ostavili formalnost ovde pred vama da gradonačelnik i ja ispred Sportskog autokarting saveza Srbije da potpišemo ugovor o saradnji tehničkoj na narednih 5 godina. Možemo to da uradimo sada pa da posle nastavimo sa konferencijom, može? Evo. Thank you.
Bravo, hvala, posle. Možda se to nekom neće ni svidjeti, ali moram da naglasim da oni koji su uvek nalazili zamerke u nekoj organizaciji i drugim stvarima, da evo ipak posle toliko godina smo uspjeli da nađemo i da neko prepozna ono što mi radimo, a to je kao što je Agencija za bezbednost uključena sa nama u ovom projektu, da svu decu, omladinu i sve usmerimo i da edukujemo ljude koji treba da svoje aktivnosti održavaju edukaciju o automobilizmu i o mehanici i o mnogim stvarima na stazi, a ne na ulici. Tako da decu zbrinemo na jedan poligon kao što je Beranovac, gde će se održavati velika takmičenja, a tako isto edukacija mladi koji žele da nauče nešto više o brzoj vožnji. SAKS je tu da pomogne svima, tim je da naših iskusnih takmičara koji imaju šampionske licence i instruktorske licence, kao i funkcionera kao što je gospodin Jan Kravić i ostali, držat će nastavu i potpisat ćemo ugovore sa više škola po celoj Srbiji da će se vršiti edukacija svih mladih i zainteresovanih za takvu obuku da bi sutra mogli što bezbednije da budu na putu. Ovaj ugovor nam daje jednu, našem sportu jednu veliku sigurnost da će ovaj sport nastaviti pravim putem i da i klubovi i sponzori mogu da računaju na Beranovac narednih 5 godina sigurno održavanja takmičenja, nadam se i više, kao što je Agencija za bezbednost obećala već neke stvari, da će sledeće godine i oni pomoći još mnogo više u organizaciji, adaptaciji i kompletne staze, gde će motoristi i automobilisti moći još bezbednije da voze na velikom krugu. I oni imaju probleme, motoristi sada na malom krugu, ali evo je prvi korak, pa svaki godin ćemo pomalo. Nadam se da će i vojska imati više razumevanja za naše radove i za ono što mi doniramo, naravno grad Kraljevo, SAKS, Moto Savez, Automoto Savez i svi ostali koji pomažu ljubitelji ovog sporta. Toliko za sada o tome, o ostalim stvarima, o takmičenju i nekim, evo, dajem reč, pa neka vidimo sada šta je sledeće na dnevnom redu. Generalni sekretar Goran Toroman, Gorane, SAKS je organizovao najviše kružnih trka u regionu ove godine. Tako je, Pero, pre svega teo bih da iskoristim priliku da pozdravim sve novinare i ljubitelje sporta, a posebno da pozdravim gospodina Miodraga Đelmaša, jako nam je drago što ste ovde, i predstavnika Automoto Saveza Baneta Pijevića. Tako je, posle nekoliko godina krize, mislim da automobilizam ide u pravom pravcu, mislim da je ova godina pokazala da ako nešto hoćemo, možemo i da uradimo. Ove godine rekordan broj kružnih i brdskih trka, imali smo 11 kružnih trka, ovo će biti 11 brdskih trka, ovo će biti 7. kružna trka. Mislim da od kada je Srbija sama kao zemlja, to je šampionat koji je ubedljivo najjači, odnosno najviši broj takmičenja u Srbiji. Mislim da sledeće godine nas očekuju još nekih novih takmičenja, pojačat ćemo taj šampionat, ali o tome ćemo se baviti preko zime. Ono što sam teo da kažem vezano je za Beranovac i za program takmičenja, čisto da informišemo ljude koji će i vozače i predstavnike medija koji će dolaziti u subotu i nedelju da isprate taj događaj. Program takmičenja kreće u petak. Imamo tehnički pregled koji se održava u prostorijama Bagi Transa, pošto se još uvek izvode radovi na stazi, tako da ćemo imati izmešten tehnički pregled i on traje od 14 do 18 časova. Posle toga imat ćemo jedan revijalni defile kroz centar grada Kraljeva, to ćemo vidjeti u koja je satnica, dogovorit ćemo se sa samim takmičarima i sa gradonačelnikom kako ćemo to da upriličimo. I ono što moram da kažem za subotu, što je jako bitno za sve takmičare i za predstavnike medija, to je da tehnički pregled i verifikacija zbog kratkog dana i uslova koje je sad tamo postoje na samom autodromu, traje od 7 do 8 časova. Posle toga će biti moguće izvesti tehnički pregled dodatni samo narednih pola sata uz penalizaciju od 20.000 dinara. Posle toga neće biti moguće izvesti tehnički pregled, jer ne možemo da stignemo, moramo sve ranije da krenemo, skratilo se vreme, sve se dešava sat unapred. Mrak otprilike pada oko pola pet, tako da ćemo morati, imat ćemo zgusnut program, morat ćemo sve brzo da radimo. Naravno, vozi se dupli program, vozit će se 2 treninga u subotu, posle toga se vozi takmičenje, odnosno trka, koja je u planu da krene oko pola dva, nije tačno oko pola dva, međutim, ako bude bilo uslova, krenut ćemo i ranije, da bi imali, da ostavimo eventualno neki prostor, da ako se neka od trka produži. Isto tako,
Program za nedelju je tehnički pregled i verifikacija od 8 do 9 časova, onda imamo u 10 početke treninga i takmičenje treba da krene u 13:30. Nadam se da će nas poslužiti jednostavno sportska sreća, da će biti dovoljno lepo vreme i da će svi ljudi koji dođu uživati u borbama, jer moram da podsjetim da titule u određenim klasama nisu rešene, očekuju se velike borbe, očekujemo možda i veći broj takmičara nego što se pojavio na Beogradskom ušću, tako da mislim da će Kraljevo dobiti zaslužen spektakl. Toliko. Zahvaljamo se gospodinu Toromanu, a gospodin Nebojša Stojanović, sportski funkcioner automotosporta, je uvek uz automobile i uvek uz automobiliste. Hvala. Naravno, pozdravljam sve prisutne i napravit ću malu digresiju. Ne mogu da ne kažem, pokušao sam, uspeo i naravno u smislu tom da okupim ovaj tim koji je trenutno ovno, odnosno da realizujemo manifestaciju u samom Kralju. Ne mogu da ne kažem upravo to da je ovom prilikom skroman naš gradonačelnik Tomislav Ilić. On je u ogromnom broju i pomogao da se održe ova manifestacija, na čemu smo mi i zahvali. Kao sportski funkcioner Automoto Saveza, odnosno kao dobitnik 90. godina nagrada u smislu automoto sporta, naravno da smo svi mi tu punim srcem. Želim reći da, eto da podsjetim gledoci i sve prisutne, da je ovo jedina staza na Balkanu koja je autodrom. Znači ima, što se tiče samih takmičara, i staza gde idu ka gore, odnosno ka dole. Tako da je to poseban izazov za same takmičare. Naravno, moje zadovoljstvo sam ovde i uvek sam na raspolaganju u smislu automotosporta i bilo čega, ako mogu da dam doprinos, takav kakav je maksimum. Zahvaljujemo se gospodinu Stojanoviću. Da li ima pitanja? Evo, gospodin Kostić. Mada imam dobar glas, može ovako. Evo, ja bih hteo za početak da čestitam i Saksu i naravno domaćinu gradonačelniku Kraljeva na trudu koji su uložili da se ova staza stvarno vrati. Pričati o Novom Sadu, o Beogradu i Kraljevu, to je priča o srpskom i jugoslovenskom autosportu u ovom delu Evrope. Sve čestitke za to, za trud koji ste uložili i neću da vas hvalim jer to obično ispada predizborna kampanja je u toku, pa ćemo sad to mi nešto da uradimo. Ja vas držim za reč da to nema veze sa time, nego da ćete ono što ste obećali, da za sledeću godinu uradite još više. I jedno vrlo konkretno pitanje. Do sada su svi otvarali trku, dođu, kažu tri rečenice, neka trka bude otvorena i odu. Hoćete li vi da otvorite trku na malo drugačiji način? Da provozate prvi krug? Ali u trkačkom autu. Ako budu to zahtevali od mene, ja ću svakako provozati, ali ne znam samo koji ću rezultat da postignem, ali svakako ja sam tu i mogu da vam kažem da evo sa ljudima iz automotosporta uopšte nismo mnogo nešto, na prvo viđenje mi smo se dogovorili, malte ne, i rešili smo ovo i meni je stvarno drago da će Kraljevo ponovo biti, jer Kraljevo inače grad sporta, da će ponovo biti mototrke održane i nadam se da će naredne godine svakako biti mnogo bolje i da će možda imati, kao što sam čuo od gospodina Čolovića, će biti evropski šampionat, tako da stvarno mi je drago da Kraljevo, što se kaže, u centru je, u srcu Srbije, da imamo upravo taj imamo održavanje mototrka i gospodin Đelmaš je tamo isto i vozio i svakako bit će mi drago da ponovo bude tamo i da se poseti neki svojih stari dan. Eto. Ima li još pitanje? Izvolite. Dušan Vasiljević, sportski žurnal. Evo jedno, 3-4 konkretno pitanje. Prvo, praktična pitanja, da li mogu da mi odgovore organizatori koliko će biti učesnika, koliko je do sad stiglo prijava i da mi preciziraju u kojim klasama, za one koji možda ne znaju da ne pretražuju na Saksovom sajtu, u kojim klasama nije još rešeno pitanje prvaka. To je jedna stvar i drugo, nešto što je uslovljeno, a govorimo o ugovoru na 5 godina, koliko je moguće da na stazi Beranovac u Kraljevu, koja ima specifičnu konfiguraciju i zaista je prava trkačka staza, koja je još 80. godine bila prošlog veka interesantna. Da li možemo tu da dovedemo takmičare koji će pod okriljem FIA da se bore za bodove i naravno da uključimo naše automobiliste, talentovane imaju dovoljno, tako da malo automobilizam više približimo svetu i Srbiju i svet Srbiji. Hvala. Evo da odgovorimo na ovo prvo pitanje. Jako je teško proceniti sad danas koliko će biti takmičenja, ali otprilike gledamo po pristiglim prijavama i po nekoj dinamici kako se takmičari prijavljuju i po tome
koliko se Kraljevo nije vozilo. Ja očekujem negde oko 80 vozila. Imamo najave da će doći gosti na pozivnu trku iz Crne Gore, iz Makedonije, ali trenutno oni nisu tu, tako da ne mogu da garantujem da će oni stvarno i biti. A što se tiče nerešenih situacija u klasama, u klasi 2 je otvoreno pitanje šampiona, to je inače jedna od naših najpopularnijih klasa, popularni hibrid, i tu će publika stvarno iz dve trke moći da vidi jako velike borbe. Ako se ne varam, u klasi 7 je isto nerešeno pitanje šampiona i tu to je 2000 NIA, jako atraktivna vozila, mislim da je tu, pošto je 50 bodova, dupla je trka, 50 bodova je opticaj, mislim da tu još nije rešena situacija šampiona. I takođe u klasi 1 je otvoreno pitanje šampiona, to su naši najmlađi takmičari, tako da publiku stvarno očekuje dosta, dosta zanimljivih borbi, a svim takmičarima ja želim dosta sportske sreće. Evo ovako. Na treće pitanje, da li će biti trka organizirana, međunarodna trka, da li će gosti doći da voze na našoj stazi u narednih 5 godina. U programu je, sa Dejanom Stojićem sam razgovarao, evo Bane Pijević je tu, gradonačelniku sam preneo sve te naše uslove, šta mi treba da uradimo kao dobri domaćini da bi stekli uslove da dobijemo licencu za međunarodnu trku. Na ovoj trci će biti neko ko će ocenjivati naš rad, svih nas koji učestvujemo u organizaciji, i dobit ćemo neku ocenu koja, nadam se, bit će zadovoljavajuća, kao i staza što treba da dobije ocenu da može da dobijemo sledeće godine da apliciramo za jednu međunarodnu trku. Ja se iskreno nadam, probao sam na stazi dane i noći i sate, i svi radnici iz komunalnih preduzeća iz Kraljeva i drugi firmi i privatnici i Bagi Trans i još mnogo firmi je tu bilo, danonoćno smo radili dane i noći, krčili stazu i sve podloge, sve što je trebalo da se uradi, išli smo ka tome da bi dobili tu licencu. Mi više ne znamo šta treba da uradimo da bi još, ako bude zamerke nekih, ako to ostalo, dajem primjer, nisam ni pričao sa gradonačelnikom, da je to još 10 kvadrata, 20, pa sigurno ako smo radili toliki broj kvadrata, 2000 kvadrata da se uradi, da ćemo raditi i ti 10-15 kvadrata, a da dovršimo ono što smo počeli da bi sledeće godine imali jednu pravu međunarodnu trku u Kraljevu, jer stvarno imamo sve segmente, to je staza koja zadovoljava i oduševljava svakog takmičara. Znači i nagib i uzbrdo i nizbrdo i brza staza i kratkih delova ima, mnogo je zahtevna, teško je pripremiti auto, imamo duplu trku, mnogi takmičari već ne znaju kako će, ali da vam kažem koliki je odaziv, da danas ne možete da nađete da rentirate na jednom timu auto iz popularnog hibrida ili klasu 1. Znači svi automobili koji su postojali u Srbiji su otišli na pripremanje, na servisiranje, ne možete da nađete ni jedan auto da bi sad klub nekome, dobrom vozaču, bio sponsor da bi mogao neko da vozi. Tako da očekujem, verujte mi, jedan veliki impozantan broj, pogotovo u klasi 1 i 2. Klasa 3 i 4, tu ima neki sitni promjena, već je kraj sezone i bilo je tu dosta i prodatih automobila, neki su prešli, prelaze u druge klase, neki automobili koji su poručeni nisu stigli iz tehničkih razloga, nije to jednostavno napraviti dobar trkački auto. Tako da vidjet ćemo s kojim brojem, ali bit će sigurno pre od 80 do 100 automobila na Beranovcu u subotu i nedelju. Pozivam vas da dođete, izvolite. Izvinjavam se, samo sam zaboravio da pitam tehničku stvar za ulaznice, koja će biti cena? Čuo sam vas. Cena karte za subotu je 200 dinara, za nedelju je 200 dinara. Hvala. Mislim da je to jedna promotivna cena, popularna, ipak smo imali sve segmente, sabrali smo, bilo je predloga, trebalo je da bude više, oštampali smo nove karte, 200 dinara je simbolika i zamolio vas da svi koji dođu, koji imaju licencu i koji nemaju, da svi kupe po kartu da bi pomogli gradu, Kraljevu i organizaciji jednoj takvoj manifestaciji. Vrlo je teško, verujte, mnogo novca treba da se organizuje bezbedno jedno veliko takmičenje kao što je Beranovac. Tako da unaprijed hvala na svima na tome i vašim trudom i kupovinom karata, pomažete svima, gde će taj novac otići sutra i neku decu i neku ćemo da usmerimo da nisu po kafićima i na ulici, nego na stazi i na bezbednoj vožnji. Ima li još pitanja? Ukoliko nema, dakle, nagrada Kraljeva 2015. na stazi Beranovac. Pardon, gospodin Đenić. Meni je zaista drago što ste uradili sve ovo i što se Beranovac ponovo vozi. Međutim, niko nije rekao ono što je najbitnije, bezbednost. Znate i sami da je Kraljevo, nažalost, poznato i po tragičnim slučajevima. I recite mi, šta ste uradili po pitanju bezbednosti, pre svega publike?
da li ste publiku udaljili na neku veću distancu nego što je to bilo u ranijim slučajima i naravno što ste uradili po pitanju bezbednosti automobilista? Evo ovako, vrlo lepo pitanje, hvala, odgovorit ću vam. Što se tiče bezbednosti automobilista, ili hoćete na prvo pitanje publike, evo idit ćemo u rikvec. Znači, što se tiče po pitanju bezbednosti automobilista, uradili smo sljedeću stvar. Stavili smo najkvalitetniji asfalt S11 na svim rekonstruisanim stazama. Tako i kad pada kiša, znači ne može da uđe asfalt kao onaj što je pre 40 godina ugrađen i mnogo je bezbedniji, mnogo je kraći je put kočenja, zaustavljanja automobila i klizanja na tom asfaltu i verujte mi da su svi morali da 3 dana da promene u bazi da se proizvodi asfalt, da bi oprali sva sita i da srede, veliki je proces bio napraviti tu količinu asfalta koji je mnogo je skuplji od ovog običnog asfalta, da bi takmičari bili bezbedniji. Lično ću, evo, kad budete došli tamo u petak i u subotu, ko bude hteo od novinara, možemo i u moj trkački auto ili naći jedan auto da vam pokažem kako to izgleda u praksi. Primetio sam na Beranovcu neko ko je testirao, to je, ne znam da li sam smijem da pominjem firmu jednu ovde našu, koja je doterala 5 Oktavija i videli smo kako to deluje u praksi, gde su bili ljudi komercijalisti koji su dobili nova automobila iz jedne firme, imali su test na poligonu i baš su koristili taj asfalt. Tako da takmičari će na tom asfaltu uživati i imati mnogo veću bezbednost. Pojačene su ograde koje su bile ranije na Beranovcu, još smo dodali ograde i opruge koje na današnjim bankinama nemate. Pogledajte kad budete došli na Beranovac kako izgleda ograda i kakav amortizer oprug imamo iza bočne ograde, ne daj Bože ako neko udari u ogradu. Treća stvar, uradili smo to da smo očistili proširenje staze sa leve i sa desne strane od 4 do 10 metra, zavisi u kojim delovima smo proširili stazu. Na onom pravcu i na kočenju proširili smo komplet onaj pojas i na brdo, ako sećate zirovi za se izleto i prevrno, znači na pravcu, na leva, posle to nije pravac, pa leva. Tu je urađeno komplet pojas, ogromna kvadratura i ogromna količina zemlje je skinuta i poravnato i stavljen je šljunak, tampon zona za izletanje. Tako da i to ćete moći da zabeležite vašim kamerama, jer u subotu imamo dozvolu da možete da slikate, a do sada nismo imali dozvolu od vojnih organa da možete da uđete da slikate. Nadam se da ćete to da zabeležite i vi, Vlada Kostić i svi, bilo ko od vas novinara, lično ću vam pokazati šta smo sve uradili sa svim tim komunalnim službama iz Kraljeva koji su danonoćno radili da bi takmičari bili bezbedni. Što se tiče publike, sledeća stvar, znate da je ranije bilo problema na Beranovcu, dobro se sećamo svi, publika neće moći iza mostića i iznad boksa da ide gore da gleda trke. Znači, publika će moći samo da gleda donji deo. Zašto ne gore, pa još ovu godinu ne smemo da vidimo šta još treba da uradimo da bi publika bila bezbedna na pravcu. Znači, gornji deo staze je zatvoren za publiku. Bilo ko preskoči ogradu ili nanese troškove tamo i materijalne, kao što je bilo slučaj da vojsci seku ogradu, trka će biti prekinuta po cenu neodržavanja trke. Znači, koliko je bezbedno takmičenje, trka ide. Ne bude li bezbedno takmičenje, trka se prekida. Eto, toliko o tome, da znate svi i svi takmičari da znaju, poštovaće se pravilnik do najsitnijih stavki, tako da neće biti nikome tolerisano ni najmanja sitnica. Bilo kakav problem mali, trka se prekida po cenu da nemamo šampiona završen, nego bez ovog takmičenja. Znači, ko je koliko imao bodova, toliko će biti sabrano, tako da će morati naši drugari da se nauče, da poštuju pravilnik i sve ono što se neko trudio da napravi. To sam isto preneo i gostima koji dolaze, jedan od njih napravi problem, isto tako ćemo ih sve ispratiti nazad odakle su došli. Oni su se složili sa time, jer smo imali problema na Ušću, opomenuo sam, mislim, na Crnogorce, opomenuo sam ih, izvolite, dođite, dobro ste došli, ali uz poštovanje pravilnika. Mi ga poštujemo, pravilnik važi za mene i za Miodraga Đelmaša isto, i tako isto i za njih. Ima još pitanja? Zahvaljujemo se, ima još jedno pitanje, izvolite. Igor Višparević, portal Trkeras. Rekli ste da će biti ispraćena trka od strane čelnika. Da li to znači da će neko iz FIA pratiti trku u Kraljevu ili... Pa evo ovako, znači ne mogu da vam kažem imenom i prezimenom ko će biti, to je već nešto što vi ne treba da znate, nije za medije, ljudi su me molili da to ostane u tajnosti, oni rade svoj posao i ocenjuju i
gledaju ono šta mi radimo. Ocjenu ćemo dobiti nakon takmičenja. Ne, ne, samo pitam da li će biti prisutno. Znači, biće prisutni, ali mu da vam kažem ko su ti ljudi. Znači, po završetku dobit ćemo izveštaj i vidjet ćete, dobit ćete, svima ćemo podijeliti izveštaj. Hvala. Ono što bude hvalilo, mi ćemo se truditi da ispravimo, da mislim da smo dosta uradili, da ćemo dobiti pozitivnu ocjenu, a ako smo nešto propustili, rekao sam malo pre, doradit ćemo da bi takav događaj imali na Beranovcu. Molim. Zahvaljujemo se gospodinu Čoloviću. Dakle, nagrada Kraljeva 2015. Ima još jedno pitanje. Gospodin Mijedrog Djelmaš, izvolite. Dobar dan svima. Radi, radi, čuje se. E, dobar dan svima, ne čujem se, mislim sam da ne radi. Pre svega želim da se zahvalim gospodinu gradonačelniku. Stvarno mi je izuzetno drago da je danas potpisan ovakav ugovor i još mi je draže što je to rok na 5 godina. Mi nismo imali prilike do sada da Srbije potpisujemo, mi, kao, mislim, sebe još uvijek smatram kao da sam aktuelni ili da sam bivši automobilista, nismo imali sreće ili nismo imali ove, kako bih rekao, ove šanse, potpišemo neke ugovore na nekom periodu, to je relativno dugačak period, 5 godina, ali mislim da ste vi i Dejan, kada ću gospodin Čolović, ili predsjednik SAKS-a, da ste napravili dobar potez. Ja sam mnogo godina u tom sportu, vidim gospodin Dejan je također, Dejan Stigu, tu i Čeda Brkić koji smo godinama vozili i neki mlađi momci. Kraljevo imamo, sigurno imamo dobra sećanja i lepe uspomene i onaj broj među 15 i 20 hiljada ljudi uvijek je bio za nas neki imperativ da bi tu pokazali svo svoje umeće, da bi što većem broju došli da vozimo tu takmiče, ali ipak Kraljevo je, što bi ja danas isto rekao, tako srce Srbije. Zato bih vam želeo puno uspeha u periodu od 5 godina i mislim da bi svake godine uz pomoć novih i da kažem mladih ili starih takmičara svi da se uključimo aktivno, da li to šišanje trave, farbanje ograde, neka smo svi time mi takmičari bavili, želio bih vam puno sreću u tom periodu od 5 godina da uspete i da od ove godine svaka bude sve bolje i bolje. Hvala. Zahvaljujemo gospodinu Đelmašu. Ima li još pitanja? Ukoliko nema, dakle, nagrada Kraljeva 2015. 31. oktobra i 1. novembra na stazi Beranovac. Zahvaljujemo se što ste prisustvovali ovoj konferenciji za štampu i da kažemo da je stigao i gospodin Dejan Stojić, visoki funkcioner Automoto Saveza Srbije. Također novinari i fotoreporteri mogu da iskoriste njegovo prisustvo i da eventualno ga nešto pitaju. Hvala lepo.